svoga je posle četiri poraza u gostima i odživali prvi poraz na svom terenu od Užičke Slobode, Miroslav Radić, komentar utakmice. Dobro večer svima. Pa ništa, izuzetno teška utakmica. Oni mlada ekipa, poletna, znali smo šta nas čeka, šta moramo da obratimo pažnju. Mislim da smo u većem delu utakmice kontrolisali igru, igrali pametno. Dok na kraju, gde smo mi trebali sa našim iskustvom da prelomimo utakmicu, mi smo padali na nekim greškama, dozvoljavali lake njihove poene, odigrali su pametnije u završnici. I to je to, ništa, čestitamo Slobodi na pobedi i se okrećemo dalje u utakmicu. Imate 10 dana do gostovanja OKK u Beogradu, do tad će verovatno, pretpostavljam, biti konačno rešeno pitanje trenera. Jeste, imamo dosta vremena sad da se spremimo za nastavak sezone, možda će do tada se reši ovo pitanje trenera. Dosta promjena smo pretrpili u zadnjih nekoliko dana, tako da, ali opet nepravdan ovaj poraz, nego jednostavno morali smo dobiti ovu utakmicu i to je to. Hvala. Imali bi nekoliko pitanja vezanih za ovaj meč, ajde prvo da krenemo od same utakmice, 30 minuta ste kontrolisali igru, onda recimo u 8 minuta posljednje četvrtine postigli samo 5 poena, što je na kraju krajeva i presudilo da Sloboda dođe do sigurne pobjede. Pa čestito bi Slobodi na zasluženoj pobjedi. Izgubili smo čvrstinu u odbrani, izgubili smo i pamet. Ono što se krasilo, mislim, u prvom povremenu pre svega. Ulazak u drugom povremenu nije bio dobar. Pričali smo o tome da smo čelnici samo da sprečemo njihove lake poene iz tranzicije, primili smo ih odmah 5 ili 7. Iz neke tranzicije, polutranzicije, bez ikakvog otpora, bez bonusa, bez trčanja. I tu je već tu polako počeli da nas se približavaju. Možda smo izgubili snagu, drugom povremenu ne znam, ali izgubili smo sigurno čvrstinu odbrani. I nismo pametno rešavali te niz mečeve, oni su dosta preuzimali. Nismo bili konkretni u rešavanju toga, na kraju kraja ispali smo iz odbrane 2-3 puta, da nam je Stepanović bukvalno pobegao 2-3 puta iz odbrane, mislim da je on meč vinara u utakmice, mislim da je statistiku, ali je nebitno. Kažem, zaslužena pobjeda gostiju, mlada su, poletna ekipa, talentovana ekipa i da budem iskren, nisam ni očekivao da će da igra ovaj Nikolić, pošto dve utakmice nije igrao, nije bio njihov ponegoj igrač, malo je to bilo iznenađenje, malo veći fond njihovih igrača na tim centralnim pozicijama, da su vam dosta igrali sa 4 malo u prvom poluvremenu. Moramo da se jednostavno okrenemo dalje ligi i utakmice, mi smo bili stvarno pretežan raspored sa ovih 4 gostovanja, 6 kola. Očekivali smo ovu pobedu, priželjkivali je. Ima još dosta da se igra, mislim da ovaj tim može mnogo bolje. Zašto večeras nije bilo Stojanović i Džerarda? Džerard je napustio ekipu, mislim, u dogovoru sa upravom. Videlo se da to nije to samo početka. A Stojanović je posle ove zadnje utakmice, rekli zdravstvene probleme i jednostavno nije bez posla nigde. Nije bez posla nigde. Da li se tvoja misija konačno ovim završava? Pa ja stvarno ne bih više o tome, ne znam šta bih ti rekao, ali ne mogu da pričam o tome, ne znam šta. Dobro, hvala puno. I drugo je ovo se zvore za Slobodu, tvoj komentar u utakmici. Hvala puno. Dobro večer svima. Pre svega bih čestitao ekipi Sloge na jednoj dobroj igri. Što se nas tiče, mi smo se dogovorili da igramo agresivno svih 40 minuta, pa koliko će to biti dovoljno, da li 30-35 da prelomimo protivnika, to se desilo od posljednjih 6-7 minuta. I to je, tako mi treba da igramo, kao posljednju četvrtinu, to je naša recept, tako ćemo i dolaziti do pobjede. Raduje me to što smo gledali stvarno u drugom poluvremenu mnogo, mnogo bolje, tako da idemo dan po dan, utakmicu po utakmicu i nadam se sve bolje našim partijama i pobedama. Popoviću sve čestitke na pobedi, prvo bih vas pitao kako vam je u rodnom gradu posle povratka. Majka se najviše se obradu. Sve čestitke, zaista na dobro igri vaše mlade ekipe, niste imali mnogo vremena da možda sve sprovedete u delu ono što ste htjeli, ali Sloboda se ovde predstavila u jako lepom izdanju, s jednom jako mladom, poletnom ekipom, ispostavilo se da je posljednja
četvrtina odlučila pobednika u ovom meču, vaši utisci. Dobro večer, pre svega svima, hvala na čestitkama. Pa, jednostavno, odavno smo neka tri treninga zajedno. Tako, ja sam odlaga Bušić, što nisam odradio trening, tri treninga smo radili, nismo mogli svađe ni nijeli. Generalno, jednostavno, ne postoji vreme izgustiti raspored i sad idemo posle ovo glavno. Ono što nas je malo izbacilo večeras iz ritma je ovolika minutaža Dmitrija, zato što Amerikan se povredio, još smo u problemu sa futbolima, on je trebao veliku vida, posle te malo veće pauze. Jednostavno smo malo lutali u nekim stvarima, da nađemo petorku koja će govori prvo pred svega u odbrani kako treba. Otvorili smo veoma loše što tiče odbrane, što tiče koncentracije, ne agresivnosti, nego samo neke koncentracije, prvo povremeno, otvorili prvo četiri minuta i hvala mi je otvorili. Odozvoli smo otvorene šutere, to nam je predstavno veliki problem, to su se razlikali stvarno i imali smo problema prvih 20 minuta i deo treći četvrtine. Na kraju, malo bolja koncentracija vezana s odbranom, neke stvari koje smo se dogovarali smo opet smanjili greške, mi smo u prvom vremenu imali 15 izgubljenih lopti, na kraju 20. Znači za 20 minuta posle je bilo 5 izgubljenih lopti, što je krajnje podnošljivo za jednu mladu ekipu kao što je normalna da ova ekipa igra gore tole. Jednostavno, usledi pad koncentracije, pogotovo u nekim situacijama gde smo recimo u trećoj četvrtini imali par otvorenih kontranapada i situacija da rešimo, da uhvatimo neki priključak ranije, promašali smo čiste zicere, smo pravili faulove na napad. No na kraju mislim da smo otprilike nekom energijom i tim trčanjem uspeli da prevladimo Slogu koja je dosta iskusna ekipa, sve ono što imali s njima u nekoj poziciji imali smo veliki problem. Kad smo ih sveli na malo bržu igru i na tranziciju, bila naša prednost. Kažem, mlada ekipa, vidi se da odnosno i na prošlu godinu favorita dva, tri iskusne igrače koje su bile, probat ćemo u nekom narednom periodu da te greške ispravljamo, da sedimo na minimum, ali ovo je recept na koji trebamo da igramo, znači na formina, konta napad i neki lakni pojam. Sledi vam oba dva liga, u tim čuvenim balonima, šta očekujete? Prvo, kažem, jako je nezgodno, nemamo vremena za trening. Da sutra već ekipi mora se da i slobodno iz prostog razloga što neki igrača čas opterećeni više nego što je bilo planirano. Sticajem okolnosti, je tako. U subotu ulazimo u balon, u karantin, u nedelju jedan trening, u ponedeljak već imamo sa Cetinjem koje je ove godine dosta izmijenio sastav. Sigurno ćemo da pokušamo da damo sve od sebe, da se stabilizujemo i da budemo konkurentni sa ove četiri ekipe u ABA2 sa kojima na Zlatinu. Čeka nas težak naporan period, nadam se samo da pobeda Amerikanca nije ozbiljnije prirode, da će moći i onda nam pomoći, jer on znači dosta u rotaciji, vidimo se večeras, kažem, Nikolić je bio buduće previše rotacije. Očekujemo da budemo konkurentni. Nekih ambicija u ABA2 generalno uvek imaju neke ekipe koje imaju najveći budžet i koji hoće sledeći godine da igraju na Ligi. Ja nemam pritisak, bar uprava nema nikakav pritisak s te strane, osim da igramo dobro, nadam se, kažem da ćemo uspeti. Ipak je to iz nekog mog iskustva jedan nivo više, rada dva nego ovaj kraj LS. Nadam se da ćemo biti konkurentni i da ćemo se pogledati u tom svetu. Hvala vam najviše, puno sreće. Hvala vam.